Dobar večer, moje ime je Jovana, vaš astrolog i dobrodošli u još jednu, da kažemo, emisiju na mom YouTube kanalu. Ovo je, ja mislim, jedno peti pokušaj u prethodnih 4 dana da se snimi, edituje i postavi na društvene mreže video. Prethodna 3 videa su zabranjena. Imamo 2 zabrane na YouTube kanalu, zabranu na TikToku, gde mene zaista uopšte nema, ali to je bila kao neka rezervna verzija. Imamo brisanje nekoliko postova na mom Facebook profilu, što znači da očigledno pričamo nešto što ne bi trebalo da se priča. Ja se nadam da će ovaj video proći. Prethodni videi su imali jednostavno možda i neku sadržinu koja tako ne odgovara svetu i svemu onome šta se dešava. Ja sam danas na predavanju pričala, ja ovaj video snimam negde oko 2-3 ujutru, pa oprostite, to je jedino slobodno vreme, ako možda ovako deluje malo, da kažemo, i umorno, a iz druge strane neorganizovano. Ovo je čisto proba da vidimo da li će proći ova priča prvenstveno o tome šta nas čeka u novembru. Danas sam na predavanju počela sa pričom o tome šta se događalo sa pokušajima postovanja videa. I neki od studenata u školi su u jednom trenutku videli neki post, pa onda ga odjednom nema. I naravno mi smo prokomentarisali da nema to veze samo sa retrogradnim Merkurom, da ima veze sa tim šta su sadržine posta. A onda sam ja u jednom momentu prokomentarisala da je možda i bolje što su neki videosnimci obrisani, ili recimo videosnima koji sam postavila pre 2 dana, zapravo videosnima koji je postavljen u nedelju je bio snimak u kome od 45 minuta sam ja gledala sebe nakon toga kada smo probali da spakujemo video. Moj sin i ja da otprilike ja nekih 10 minuta plačem zbog svega onoga šta se dešava i ja ću time i krenuti današnju priču. Današnja priča i kreće o novembru i o poverenju. Jel da? Probajte da se setite početka godine ili da pogledate video koji sam ja snimala na temu tranzitnog Saturna u znaku riba i šta on znači. Saturn sam po sebi predstavlja restrikcije, patnju, trpljenje, čekanje, iščekivanje, testiranje, proveru, predstavlja svaku vrstu tiranije, a recimo znak riba predstavlja i snove, i nade, i veru, test vere. Ako se vratite i pogledate video koji je snimljen, čini mi se, u februaru, martu, ja mislim da sam ga na ulici onako snimala kad je pala kiša i rekla da je Saturn u znaku riba test vere i upravo je to ono što mi imamo ovih dana. Možda ne bi bilo loše da kažemo i da taj sam Saturn u ribama predstavlja recimo i onu reklamu u kojoj vam banka kaže da recimo mi verujemo vama, zašto vi nama ne bi verovali, a onda vam vežu olovku na šalteru, pa time pokazuju koliko nam veruju, jel da? Otprilike bi to bio tranzitni Saturn u znaku riba, pored onoga da više masa ljudi odustane od bilo kakvih životnih uverenja, da se jednostavno sve što predstavlja negde naučeno, doživljaj života, sve ono što predstavlja stvari u koje verujemo, to je neki, da kažemo, i paralelni svet sa kojim mi živimo, ona naša negde lična ubeđenja da stvari uvek moraju da budu dobre, da će na kraju uvek biti dobro. Znak riba predstavlja i Boga i sve ono što je anksijom. Vi ste verovatno u prethodnih nekoliko dana na konkretnom primjeru u dešavanjima na čitavom svetu videli koliko to pada sve u vodu za 2 sekunde. Videli ste naravno šta se događa u nesrećnoj Gazi. Svi apeli čovečanstva, hiljade i hiljade ljudi po ulicama, ja ne pričam sada o vladama, ja pričam o ljudima, videli ste kako ljudi reaguju i naravno vidite kako zapravo niko ne reaguje, ako izuzmemo ovaj Jemen koji je juče i zvanično rešio da stane na stranu palestinskog naroda.
Šta bi predstavljao taj znak riba? Taj znak riba predstavlja i mesta bez zvuka, pa predstavlja i svetilišta, pa predstavlja između ostalog i Portugal, i Jerusalim, predstavlja i Izrael. Naravno, kako je Saturn ušao u znak riba, da je aktivirao vatru koja već jako dugo tinja na tim prostorima i naravno pritisao patnju, izbeglištvo. Čini mi se da sam negde pročitala na svakih 10 minuta da po jedno živo biće ili jedno dete izgubi život u Palestini. Zapravo to bi bila slika Saturna u ribama. Vi ćete sada sigurno da kažete, ali na svakih 28 godina imamo taj Saturn u ribama. Ja ću se ponovo vratiti na ona pravila mundane astrologije i ponoviti za vas koji ste to možda propustili, da otprilike na svakih 900 do 1000 godina imamo konjukciju Jupitera i Saturna u vatrenom znaku. To se smatra velikom konjukcijom hronokatora. Onda ću napomenuti da na svakih 200 godina Jupiter i Saturn naprave konjukciju u nekom drugom elementu, da smo mi praktično posle 200 godina konjukcije Jupitera i Saturna u zemljanom znaku imali 21. godine konjukciju Jupitera i Saturna u znaku Vodolije, da je praktično čitav severoistok došao na red. I naravno, reći ćemo da postoje i one minorne, male konjukcije hronokatora, a to je na svakih 20 godina susret Jupitera i Saturna u nekom znaku. Dakle, ovo što se događa u Palestini i sva ova nesreća, ovo istrebljenje naroda, katastrofalni genocid klanica koja se događa u Palestini od strane cionista, nije prikazana Jupiterom ovim u konjukciji sa Saturnom koji se dogodio 21. i to nije, da kažemo, ta neka velika prelomna tačka od koje će svet ići nadalje. Prvenstveno je bio sukob koji se dogodio na teritoriji Ukrajine i, da kažemo, vojna intervencija koja se dogodila na teritoriji Ukrajine je bio početak te, da kažemo, srednje konjukcije Jupitera i Saturna. Ja sad želim da se vama obratim kao običnim ljudima koji pratite ovaj kanal, jer na ovom kanalu nisu samo profesionalni astrolozi koji će da sede i da hvataju nekakve astrološke beleške kao na predavanju. Kada se posmatra šta se događa u svetu, mi ćemo prvenstveno za neke onako malo ozbiljnije događaje uzeti tu konjukciju Jupitera i Saturna. Naravno da svaka država ima svoj prolećni ingres, odnosno ima svoju godišnju kartu. Ja sam o tome pričala. Za ove naše ovde lokalne države, odnosno za Srbiju, je ove godine u martu bio poznak u Škorpiji. Tranzitni Mars kao mali maletik se našao u osnovnom polju, u malefičnom polju, u promenjivom znaku, a reći ću vam isto da sve države koje su negde u okruženju, otprilike zbog geografske dužine, imaju skoro pa isti poznak. Ako idemo zapadno, ascendent će se pomerati unazad, pa bi onda recimo Berlin, London i ostali verovatno imali ascendent u znaku vage. Kada idemo, da kažemo, negde ka istoku, onda se ascendent pomera unapred, pa oni verovatno imaju tu neku godišnju kartu, recimo u znaku strelaca, jarca, vodolije ili koliko god otišli daleko. Znači, ako kažemo da Izrael ima sunce u osmoj kući u znaku bika, to je uslovno rečeno politička karta države koja se ne tumači na taj način kako bi mi recimo odreagovali pa rekli eto recimo tu se vidi da će se dogoditi neki haos, ali ću ja sigurno dati prognozu i reći da u narednih 2 godine će Izraelci ponovo biti na brodovima, u kolonama i ponovo preživljavati istu sudbinu koju su preživljavali iza Drugog svetskog rata. Kada kažem Izraelci, mislim
na narod, ne mislim samo nacioniste, mislim uopšte na narod koji, narod Izraelov ili narod koji živi u Izraelu i mi ćemo do kraja ove godine imati velike preokrete uopšte u svetu, naredna godina je takođe jako važna, naredna, ovo je zapravo godina završetaka, a naredna godina je godina u kojoj će se iskristalisati stvari. Rat u Ukrajini se polako privodi kraju, on je i, da kažemo, negde astrološki završen, on sada ima ono što mi zovemo postraumatski efekt, to je kao da, ne daj Bože, nekome lekari diagnostifikuju neku metastazu i da se samo praktično čeka dan kada će biti kraj. E, tako je rat što se tiče Ukrajine završen. Imate takođe moj video iz februara 22. kada je krenuo rat u Ukrajini i jednu onako priču da li će se rat u Ukrajini širiti dalje, da li će zahvatiti Evropu. Ja sam tada rekla da će se sva zapravo borba voditi na teritoriji Ukrajine, da će se tu sukobiti dve velike sile, odnosno da će se tu sukobiti Zapad ili ove, kako ih zovu, sile osovine, odnosno Amerika i zemlje NATO. E sad ja nešto vas moram ovako da pitam. Probajte da razmislite i da neke stvari postavite. Recimo, zamislite da mi radimo u nekom društvenom preduzeću, jel da, koje nije ničije. Primer, radi neka državna firma. I sad smo mi tu izglasali, primer, radi u neko Titovo vreme, u vreme socijalizma smo izglasali direktora firme, pa on radi takođe za platu, u stvari on treba nas da predstavlja u firmi. Pa onda imate tu po hijerarhiji, niže hijerarhije imate radnike. Sad zamislite svaku državu na svetu, zamislite Englesku, koju je pre neki dan na mostu 500.000 ljudi protestovalo u znak podrške Palestini, pa zamislite New York, pa zamislite recimo Kanadu, zamislite Nemačku, zamislite svaku tačku na zemljinoj kugli u kojoj vi zapravo imate neku vlast koja treba da predstavlja narod, jel da? E, kao što vidite, praktično mišljenje svake vlasti na svetu od nekih ozbiljnih država koje je ipak postavio narod u nekim demokratskim izborima do onih mizernih, nebitnih, da ne kažemo banana država poput nas i ostalo, vi ćete videti da tu nekako ni jedna vlast ne prati ono što zapravo treba da predstavlja, odnosno ljude, nego nekako teraju rade ne po svome, nego kako im neko kaže. To je svakako slika Plutona koji se nalazi na poslednjim stepenima znaka Jarca i ja sam mnogo puta govorila da svaka planeta na visokom stepenu bilo kog znaka pokazuje svoje najmličnije dejstvo i to je otprilike kao da znate da ste krivi, da ste u bezizlaznoj situaciji, da činite sve napore da pobegnete, odnosno da tada postajete najdestruktivniji. Visoki stepeni bilo kog znaka su praćeni fiksnim zvezdama koje nikada nemaju benefično dejstvo i kada pitate koja je najsrećnija fiksna zvezda, verujte, nema ih, znači svaka ima neku svoju, uslovno rečeno, malefičnu intervenciju. Šta nas čeka u novembru? Prvo na globalnom planu. Mi imamo u trenutku kada ja snimam Veneru koja se nalazi blizu jedne fiksne zvezde koja se zove Denebola i ta fiksna zvezda generalno vlada psihičkom slabošću. Venera je planeta užitka, jel da, planeta izbora koji mi imamo na svakom mogućem planu. Između ostalog je planeta ljubavi, ali je planeta, da kažemo, negde i diplomatije i izbora planeta negde ljubavi, braka i ostalog. A ta fiksna zvezda Denebola doslovce predstavlja, da kažemo, negde čoveka koji se ubija od griže savesti. S druge strane, ona vrlo često predstavlja i potpuno kobne, pogrešne izbore, predstavlja
pad u svakom smislu reči, pad užitka, pa onda da kažemo negdje i štete od užitka, predstavlja recimo i propast brakova, propast dogovora, propast sklada. To će potrajati još par dana od kraja prve dekade, da kažemo negde novembra, tamo negde već do 8. novembra tranzitna Venera prelazi u znak vage i onda ćete videti kako i na globalnom planu kreću neka malo jasnija udruživanja i dogovaranja i vidjet ćete kako se negde i povlače uslovno rečeno linije do kojih nešto može da ide ili dalje ne može da ide, jel da? Ja sam malo pre napomenula Ukrajinu i rekla da što se mene tiče rat u Ukrajini traje najdalje zaključno do 4. novembra, iza toga je samo privođenje kraju rata i taj rat u Ukrajini najdalje može da potraje do 8. aprila, odnosno do solarne potpunog pomračenja sunca koje ćemo imati 8. aprila. Znači do tada je sve što se tiče Ukrajine gotovo. Ja ne mislim da će situacija koja se trenutno odvija u Palestini voditi ka trećem svetskom ratu, ne mislim da će bilo ko baciti nuklearnu bombu i ako verujte, onako kada posmatramo ljudski, bih ja volela da neko uradi bilo šta da se taj narod zaštiti, pritom ne mislim i ne želim da bilo ko recimo na Izrael baci nuklearku ili bilo šta, ali volela bih da se onako dovedu neke, i ja verovatno i vi koji me slušate, da se nešto konkretnije uradi. Ogroman oružani sukob se neće dogoditi i neće krenuti zbog Palestine. Mi ćemo imati od proleća veliko raščišćavanje terena i ono što ja neprestano pričam, a to je da u jednom trenutku, ako poslušate video od ranije, najveća opasnost od jednog brzog rata u kome bi mnoge stvari mogle da se promene, upravo stoji kao ključ na teritoriji Kina, Tajvan, Kina, Amerika, da je to u stvari ta ključna tačka. I kada dođe taj trenutak, zapravo kada se dogodi direktni sukob, da je to ono što u stvari bi simbolizovala ta Jupiterova konjukcija sa Saturnom. Zapravo da bi od tog trenutka krenula ta prelomna tačka promene civilizacije, promene vladarstva, da kažemo negde na kraju krajeva i promene istorijskih tokova pa nadalje. Smak sveta neće biti. E sada, kada mene neko pita, a masa ljudi kaže, pa dobro, kaže, Jovana, zašto ste, kaže, a što se vi nervirate kada ste vi to unapred pričali, unapred znali? Ja najčešće to kažem, zamislite da ste onkolog i da svaki dan viđate ljude koji imaju neki ozbiljan problem koji je nerešiv i znate kako će da izgleda kraj svega toga i kada se zaista to dogodi, vi sigurno nećete moći da pevate ili da budete mrtvi hladni i da kažete pa dobro šta sad radimo, tako je kako je, tu smo očekivali. Dakle, oprostite što ja nekada reagujem kao čovek. Dakle, što se novembra tiče, do 8. novembra prvenstveno po planu dogovora, organizacije, udruživanja, potpisivanja nekih ozbiljnih sporazuma, udruživanja, do 8. novembra teško da će nešto od toga biti. Prva polovina novembra je vrlo važna. 4. novembra tranzitni Saturn kreće direktno i svi oni konci koji su recimo nama na privatnom planu u životu pokidani tamo negde recimo od juna će početi da se vezuju i mi ćemo tako sa sve čvorovima nastavljati dalje. E sada prvo da idemo korak po korak, da objasnimo šta to na mundanom planu znači. Od 4. novembra će svet ozbiljno da se menja. Mi smo imali solarnu eklipsu u oktobru, ja sam o njoj pričala, iza toga to je bilo prstenasto pomračenje sunca i kao što ste mogli da vidite, čitav jedan, da kažemo, deo sveta je praktično bio u jednom vatrenom prstenu i još uvek je. I oni su, nažalost, i zatvoreni u jedan krug iz koga nema izlaska, bar to sad tako izgleda.
U oktobru smo takođe imali pomračenje meseca, ja sam videla seriju vaših komentara od toga, ja ću otpratiti ovaj kanal, tu je stalno nešto ružno, loše i tako dalje. Preko onoga je dosta mi je bilo stalno neke ružne vesti, to se sve događalo pre napada na Gazu. Kao što ste videli, ja sam i tada, recimo za to pomračenje meseca rekla, pomračenje bilo od nekde oko 5. stepena znaka bika, na 3., 4. stepenu znaka bika je zvezda istoka. Znači, bilo kakav napad na prostor od Turske ka Aziji, centralnoj Aziji, gore Izrael, Gaza i ostalo je bio očekivan, Liban, Iran i tako dalje i tako dalje. Čitav ovaj prostor ima period raspleta koji će se dogoditi oko 4. novembra. Znači, od 4. novembra, kako Saturn krene direktno, pa tamo do 23. 24. će se povući upravo ono što smo rekli za Veneru, neki novi dogovori, povući će se nekakvi, da kažemo, nekakve nove odluke i ja ne verujem da će se ovaj rat zaustaviti tako brzo, ali će ovoga puta ljudi koji su zatvoreni u tom vatrenom prstenu jednostavno biti ovoga puta pola-pola. Znači, bit će podeljeni po podršci. Znači, neće taj Izrael imati podršku i Amerike i Engleske i one Ursule, da ne vređam i da ne koristim drugačije imena. Znači, jednostavno će se podrška podeliti i uslovno rečeno bit će zaštićeniji nego što jesu. Tokom novembra mi imamo tamo negde do polovine novembra i tranzite Mars u znaku Škorpije koji treba da napravi opoziciju s Uranom, a to su diverzije na neka naftna postrojenja ili neke naftne tokove, pa su to i nagle eksplozije, to mogu da budu i to može recimo da predstavi neki vulkan koji je naglo proradio, to takođe predstavi pucanje brana. Znači, pucanje brana, to predstavlja i da kažemo nekakve nagle klimatske nepogode koje mogu da se dogode, pa računajte tamo negde do 20. novembra. Kao što smo rekli, sredinom novembra tranzitni Mars ulazi u znak strelca i on će od ovog Marsa u Škorpiji koji daje intervenciju policije, vojske, pa reakciju u odbrani, o svemu tome sam ja vama odavno pričala, početi da postavlja granice, odnosno policiju na granicama. Dakle, od novembra širom Evrope možete da vidite prisilna iseljavanja, možete da vidite širom sveta neku gomilu policije na granici, ali isto tako možemo da vidimo i uvod ono o čemu ja pričam, a to su ponovo, s obzirom da će Mars biti u kvadratu sa Saturnom, to je borba straha i besa, onda borba sa sistemom, urušavanje sistema. E, upravo od tog trenutka možete da vidite jačanje ogromnih sukoba po Evropi. Jedan od komentara je bio, vi stalno pričate o velikim štrajkovima po Evropi koji nikako da se dogode. Ja ne znam da li vi ljudi, u stvari ne vi, nego ljudi koji tako komentarišu, da li vi uopšte pratite medije, da li pratite informacije, znači čitav svet je odavno po ulicama, mi smo imali naravno i u Francuskoj ogromne proteste protiv vlasti, praktično svuda po svetu imate velike proteste, to je sada još intenzivnije i očekujte da će tokom novembra to biti ekstremno naglašeno. Mars u znaku strelca najčešće daje, da kažemo, negde sukobe uz granicu, oko granice, daje, da kažemo, negde i sukobe koji mogu da se događaju i u sportu, i u univerzitetima, i na autoputevima nesreće, ali pre svega daje sukobe na filozofskoj, religijskoj, a isto tako i političkoj osnovi. Dakle, svi ovi koji su u trci za neke predsedničke pozicije će debelo da se kolju. Ja očekujem da će biti nekih privođenja važnih članova svuda po svetu vlasti.
i da će to biti afere koje ćemo mi naravno da slušamo. Dalje, što se tiče novembra, na nekom našem ličnom planu, od tog 4. novembra transitni Saturn kreće direktno i probajte se setite šta je taman pomalo krenulo u vašem životu privatno, tamo negdje kraj marta, april, maj, pa polako onako krenulo, pa smo se mi ponadali da će sve biti mnogo bolje, bez obzira da li u pitanju posao ili u pitanju privatni život ili neki plan ili nešto, kako je sve krenulo nizbrdo i kako smo mi krenuli da tonemo u nekim odlukama i kako smo izgubili veru da će se to realizovati, kako su krenuli da se dupliraju problemi, e tako ćemo sada da osjetimo da su jednostavno stvari polako krenule na bolje. Dakle, da stvari polako idu na bolje što se tiče našeg privatnog života. Pogledajte polje gde vam se nalazi jarac, gde se nalazi znak vodolije, šta imate u jarcu vodolije, ako ne znate šta imate, idete na onaj sajt astro.com, ukucate svoje podatke i vidite gde vam je taj znak vodolije jarca, da vidite šta će tu u stvari da krene unapred. Šta je ono što smo mi čekali, iščekivali, šta se čekalo od juna meseca i šta će konačno da krene u našem životu. Čega ćemo se mi osloboditi? Recimo, retrogradni Saturn je kao da idete na posao sa 50 džakova na leđima kamenja. E sada kad taj Saturn krene direktno, to je otprilike kao da nas je neko rešio betonskih čizmica i da smo skinuli taj teret sa leđa. Malo pre prelaska, malo posle prelaska Saturna u direktan hod, imamo Veneru koja će ući u znak vage, znači svi vi koji čekate da se nešto realizuje na ljubavnom planu, da se nešto dogovorite, svi vi koji ste umeđu vremenu imali jednu ozbiljnu fazu razočarenja u postojeće partnere ili sumlju da se nešto tu događa iza žita, svi vi koji ste odustali od nekog odnosa, bez obzira da li u pitanju odnosa sa prijateljima, sa bratom, sa sestrom, sigurno ćete se osjetiti daleko bolje, a svi vi koji ovih dana lupate glavom u zid zbog nekih vanrednih troškova koji imate jednostavno osjećaja da više ne kontrolišete svoj budžet, negde od 8. novembra ćete osjetiti olakšanje. Jednostavno će se promeniti energije, vi ćete se osjetiti bolje. Recimo, u trenutku kada startuje ovaj novembar, a video se snima, kao što možete da vidite, 1. novembra, stvari nisu dobre i prethodnih dana nisu bile dobre. Znači, imamo velikog maletika Saturna koji je retrogradan, imamo Veneru koja je na najgoroj poziciji, imamo Marsa koji je u znaku svog sedišta, znači imamo loš, da kažemo negde lošu izmjenu sedišta Jupitera i Venere i sve ono što mi možemo da vidimo, dakle da je sada baš onako jedan težak period u kome ljudi mogu da budu razočarani, nemotivisani, u kome imate agresiju i u privatnom životu, ne samo, da kažemo, negde na globalnom planu. Dakle, ovo će polako početi da se menja, računajte negde od 8., 9., 10. novembra i mi ulazimo u period koji će na privatnom planu biti daleko lakši nego što je ranije bio. Ukoliko želite da promenite posao, sačekajte taj 10. novembar, ovo je kolektivno, znači važi za sve bez obzira koji ste znak, pa onda razmišljajte recimo o promeni posla. Ako pričamo, recimo primjer radi o nekom ulasku u vezu ili izmirenja, neko koje imamo, opet sačekajte tu drugu polovinu novembra, tada će stvari daleko biti bolje i naravno mi od tada pored tih konaca koji će se vezivati, a koji su bili pukli, imat ćemo i jedan novi pravac, malo ćemo da se pobijemo sa sudbinom, kako transitni Mars u novembru napravi kvadrat sa Saturnom, stvari koje budemo lomili preko kolena više nikada nećemo da popravimo, zapravo
svaki prekid ili da kažemo stvari oko kojih se mi sad natežemo, pa ne znamo da li da odemo s posla ili da ne odemo, da li nešto, koju odluku da donesemo. Vidjet ćete kako sve ono što lomite u novembru će u startu biti, da kažemo, malo ovako dramatično, ali kako prolazi vreme će se ispostaviti kao prava odluka. Dakle, na nama je da sačekamo tamo negde do polovine novembra što se tiče privatnih stvari, a što se tiče negde globalnog plana, cirkus te kreće. Oktobar i novembar su dva jako važna meseca koja će prekrojavati sliku sveta. Računajte da je tamo januar mesec, mesec u kome će se uveliko već pričati da rat u Ukrajini gotov, da su jednostavno umeđu vremenu do nove godine i neki dotoci. Sećate se, sam vam pričala da Mars u znaku Škorpije će doneti između ostalog i probleme sa resursima. Evo, kao što čujemo, nekoliko država otvoreno preti da će zavrnuti gas u znak podrške Palestini, Evropi. Znači, to su priče koje ćemo tek u decembru imati. Oktobar i novembar su dva meseca koja su za mundani plan jako važna. Naročito taj kraj novembra, računajte tamo od 18. do 25. da će svašta da se izdešava i da će jednostavno, imat ćemo situaciju kao da su vele sile na svetu stale jedna preko puta druge, usmerile puške i da su u šahmat situaciji, da jednostavno kreće jedan novi svet u kome ćemo mi živjeti od 24. Ovo vas ne treba da uplaši, ovo vama treba da razjasni masu stvari u kojima se nalazimo, da još jednom dodam da onaj treći svetski rat u kome mi živimo od marta 20. godine polako se privodi kraju, da mi praktično sad imamo te zadnje udare, da ono što ja očekujem, da kažemo negde već početkom sledeće godine, da su raščišćavanja terena, a da ovaj novembar, vi prvu polovinu novembra negde malo se sklonite, primirite, a u drugoj polovini novembra privatno da rešavate sve što treba. Eto, ja se nadam da ću ja ubrzo i uhvatiti svoju koleginicu Maju Mikić ili nekog od kolega da snimimo ovako detaljno šta nas čeka iz meseca u mesec na svetskom planu. Pozdravljam vas, želim vam svako dobro i sve najbolje. Prijatna noć, odnosno prijatni dan.